Podaci o tome da prosečni stanovnik u Srbiji dnevno proizvede nešto manje od 1 kg otpada i da četvoročlana porodica godišnje na deponijama odloži skoro jednu tonu, od čega plastične kese čine skoro četvrtinu, veoma su zabrinjavajući. Malo je poznato da je za razgradnju plastičnih kesa potrebno između 400 i 1000 godina. U Srbiji se svakodnevno potroši oko 7 miliona plastičnih kesa i većina od tog broja završi u rekama, na ulicama umesto u kontejnerima. Tako danas plastične kese predstavljaju veliki ekološki problem, bilo da se odlažu na deponijama ili van njih, jer one nisu u potpunosti biorazgradive i veoma su štetne po zdravlje ljudi i opasni su zagađivači životne sredine. Da li građani Srbije imaju izgrađenu ekološku svest i da li će se naplatom plastičnih kesa smanjiti njihova upotreba i samim tim smanjiti zagađivanje životne sredine, pitali smo sugrađane. To nemam pojma. Pravo da vam kažem, pojma nemam. Vi živite negde u inostranstvu, da, kako je tamo? Pa, eto, možete da... pa isto tako, neko vreme su promenili plastične stvari, sve to za ekonomiju, ali nemam pojma. Ovde u Srbiji, ne znam šta da vam kažem. Mislim da ne, nismo još došli do toga. Mislim. A da li opravdavate naplatu plastičnih kesa? Ne opravdavam. Zašto? Pa, zato što su nam to oni to nam je nametnuto. Znači, pre su bile one papirne kese koje su mogli da se iskoriste i za reciklažu i sve. Ovo su nam napravili deponiju u celu našoj zemlji, te plastične kese, flaše. Nekada smo mi bili, kisela voda je bila u staklenim i bilo zdravije i sve bilo zdravije. I mi smo, nacija bila zdravija. Mi smo svi sad oboleli od ovoga. Od loše ekologije. Mislim da neće. Zašto? Pa zato što je problem u Srbiji veliki. Čemu? Pa u svačemu, ne bih sad o tome, to je politika. Pa ja se nadam da će smanjiti i volila bi da se smanji upotreba plastičnih kesa. Ja sam za to da se nose torbe kao nekada. A da li opravdavate samim tim njihovo naplaćivanje? Da, u redu je. Ja mislim da će se smanjiti. Ja sam već pričala sa ženama koje su krenule da nose torbice baš zbog naplate plastične kese. Ja sam za ukidanje plastike, apsolutno. Iskreno se nadam da, s obzirom da uglavnom smo svedoci kako oni završe na ulicama ili nekim jezerima, tako da bi volio, eto, zbog naše životne sredine da tako možda i ostane i mislim da će smanjiti njihova onda upotreba. Ja mislim da je mentalna svest kod ljudi takva da su svi navikli na plastične kese i da je to da će se vrlo teško odreći od njih. Ne znam koliko ljudi sa našim standardom života razmišljaju sada o nekoj ekološkoj sferi, ali nadam se, iskreno bih volela da se smanji upotreba plastičnih kesa i podržavam akciju. A to što su oni uveli plaćanje u marketima, mislim da je to samo beneficija za njih. Zato što ljudi i dalje kupuju dinar, pola dinara, dinar, za bilo koga nije ništa. Ali opet razmišljajući sa drugog aspekta, mislim da ljudima kada se kaže u našoj zemlji da nešto treba da se plati, da neće uzimati po 10 kesa, nego će možda uzeti jednu koliko im treba, tako da mislim da je akcija sasvim u redu. Mnogi trgovinski lanci simboličnom naplatom plastičnih kesa od 2 dinara već su postigli značajan efekat i doprineli da se broj kupljenih kesa prepolovio, a postoje i indicije iz Ministarstva zaštite životne sredine da će se njihova upotreba trajno zabraniti.